Danas delim sa vama recept za veoma kremastu, ukusnu i izuzetno brzu tortu. U jedan lonac sipajte 600 ml mleka i 400 ml vode, sve to pomešajte pa u jednu veću šerpu sipajte 800 ml ove smese i stavite da proključa. Za to vreme pripremite 4 pudinga od vanile, unutra dodajte 1 kašiku gustina i 8 kašika šećera. 200 ml ove smese dodajem u puding kako bih mogla da rastopim sve ove sastojke. Zajedno ih promešajte za to vreme dok se mleko sa vodom greje i dok ne provri. Možete koristiti samo mleko i samo vodu, zavisno kako volite. Ja otprilike uvijek pripremam ovako mešavinu. Kada mleko i voda proključaju, onda dodajte smes od pudinga, ali morate smanjiti na jako nisku vatru i zajedno mešajte neprekidno kako se ne bi stvorile grudvice. Kada se puding ovako ugusti, ova smesa, onda je i gotova. Dodajte 150 g margarina ili putera, pa uzmite mikser i još dok je tako toplo, dobro izmiksajte ove sve sastojke i napravite jako finu kremu. Ovdje možete dodati i aromu vanile po ukusu. Sada unutra dodajem 500 g mlevenog keksa i trebala sam da koristim malo veću šerpu, pa ću sada da preručim u jednu veliku posudu i da dodam ostatak keksa, pa sve zajedno da izmešam sa mikserom. Treba da bude dosta čvrsta ova smes, zato što će jedan deo biti podloga za tortu. Podelite ovu smesu tako što ćete u jednu manju posudu izliti malo manje od polovine ove smese. U ostatak smese dodajem još 50 g mlevenog keksa i sve ću zajedno da promešam dobro da bude čvrsta ova smesa. Uzimam pleh koji je dimenzije 20 x 30 cm, posula sam sa mlevenim keksom, pa ravnomerno lagano rasporedite i utapkajte ovu smesu i na kratko je ostavite sa strane. U ostatak smese dodala sam 4 štangle bele čokolade, 4 štangle od 100 g i sada ću da izmerim 100 ml slatke pavlake pa da dodam u ovu smesu. Također ću dodati i 4 kašike mlevenih oraha, vi ovdje možete dodati i nešto drugo po vašem ukusu. Uzmite i dok je još krema topla, dobro izmešajte sve sastojke. Dodala sam i 2 kašike kokosa, možete također nešto drugo po vašem ukusu i sada ćemo sve ovako zajedno da izmešamo i da prelijemo preko podloge. Ova torta je zaista jako jednostavna i veoma ukusna. Sastojke možete dodavati po želji i mislim da ljubitelji keksa će biti oduševljeni sa ovim receptom. Ja ću odgore posuti još malo mlevenih oraha i odneti na hlađenje. Na par sati u frižideru možete je hladiti i tokom noći, zavisno koliko imate vremena pre posluživanja. Veoma ona brzo već počne da očvrsne i možete je seći i vaditi lepe keks kocke. Mislim da će se ljubitelji keksa oduševiti ovom tortom, zaista je jako brza i ukusna. Možete je vi nadevati još i po želji. Ono što mi se naročito sviđa je da vidite kako su kocke zaista čvrste, a opet kremaste, tako da ovo je onako ona, da kažem, po meni dobitna kombinacija. Ukusna je zaista. Isprobajte je, javite mi vaše utiske. Hvala vam mnogo što ste pogledali video i ljubim vas sve puno.